posle rata ostalo je no 30, ali ljudi neki zvali, neki stari umirali, tako sada nas ima samo osmor. Usamljen. Evo, ceo dan sedim sam, da nije televizora, poludeo bi pravo da vam kažem. Nego imam televizor, pa menjam razne programe. Ja ne volim politiku. Politikom nikad se nisam bavio. Ja sam gledao svoj rad. Za moj rad dobio sam od posle Titove smrti orden sa srebrnim zracima od države SFRJ. Dolazi ovaj doktor iz Hoče. Nekada on je povezao sa grupom ljudi iz Bačke Palanke i njima puno hvala. Svakog meseca mi šalju paket hrane. A da to mogu, ja nisam gladan. Imam i srpsku penziju, a i deo od 100 evra kosovske penzije i tako. Ali dovoljno je što te ljudi poštuju.